Rukavina je zajedno sa Artukovićem, Markom Došenom i Josipom Tomljenovićem bio organizator Velebitskog ustanka. Pokušaj ustanka je propao, a Rukavina je bio jedan od organizatora koji nije pobegao u italijanski Zadar. Uhapšen je i pred državnim sudom za zaštitu države je osuđen na smrt vešanjem, ali ga je kralj Aleksandar pomilovao i preinačio kaznu na doživotnu robiju.